ovog momenta nisam više učesnik zadruge. Car spreman da snosi posledice. Sledi diskvalifikacija. Filip Car je sinoć odlučio da napusti zadrugu nakon haosa sa Dalilom Dragojević. On je u razgovoru sa njom u garderoberu, kada je pokušala da ga smiri, rekao da nije više učesnik rijalitija. Šta je tvoj problem? Upitala je Dalila. Moj problem je da od pre 5 minuta više nisam učesnik zadruge. Ja više nisam učesnik zadruge 5, nisam u vašim životima. Na koji način, da li će mi otvoriti vrata, da izađem, da se izvinim ljudima, da snosim posledice, pričao je Car. Ti nećeš izaći, rekla je Dragojevićeva. Ja neću biti učesnik, rekao je on. Ti radiš ovo sve od naših života, dodala je Dalila. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.